Znači za svinac, kako znači, evo ja sam pre prošlu nedelju krenuo sa suprugom kod brata Peru u Krupac i nisam mogu da vratio sam se da obujem čizme da ode. Ono je bilo katastrofa. Ja nemam ovde njivu, ali ja sam zadovoljan. Kad prođe čovek, zaista je lepo. Nije put mnogo znači Krupčani za nas, za selo.